Kenan Dervišević iz Zenice i Bojana Smiljanić iz Beograda. Kreće prvi Kenan, koji ima 22 godine, u timu je kod Dragana Stojkovića Bosanca. Safet Isović, neko tika ulicom pjevuši. Ovde je Kenanov stariji brat. Tako je. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Neko tiho ulicom pjevuši, tuga mu se osjeća u duši. Ista tuga u meni se javlja, to je pjesma iz mog rodnog kraja. Ista tuga u meni se javlja, to je pjesma iz mog rodnog kraja. Svuda se sunce rađa, lijepa svaka je zemlja. Draganu Stojkoviću. Očekujem podršku. Da, naravno. Svuda se sunce rađa, lijepa svaka je zemlja. Koji ima 22 godine, nešto malo mlađe od njega je Bojana Smiljanić iz Beograda. Ona se nalazi u timu Svetlane Cece Rožnatović. Ne daj mi majko Mira Školić, prva pesma. Ovde je Bojanina starija sestra. Jeste. Malo pre bio stariji brat, starija sestra. Da vidimo kako je to Bojana pripremila. Ne daj me majko, ne daj me. Sada samo jedan glas u igri. Dobro, valjda će se upaliti ovih. Pa nadamo se. Ako rade ovi tastari uopšte. Ti si skoncentrisana na tremu? Ne, na nastup. Na nastup? Da, da. A ko je biro Kadina, ti ili je ona sama? Pa sama. Sama? Dobro, jes mlađa, ali može sama, jel? Normalno. Ne daj me, majko, ne daj me na to. Ponovo iz Beograda odlazimo za Zenicu. Jedna lasta ne čini proleće. Šaba Šaulić. A mi je se jedan cvet uveli. I tek sada kad se rasta do smo. Zašto smo
se sreli. Sve prolazi i nestaje, sve je više uspomena. Spomenari kad pošute, tak i usne tužno čute. Spomenari kad pošute, pesma, reagovao je i Mili, i Đorđe, i Viki. Tri glasima. Da, za sad je dobro. Sve prolazi i nestaje, sve je više uspomena. Spomenari kad pošute, tam i usne tužno čute. Još jedan glas, Snežana Đurišić, još jedan glas, Ane Bekute, još jedan glas, Marije. Sada kreće Bojana Smiljanić iz Beograda, pa ima duge noge. Pa ima. Ima. Adekvatna pesma druga. Da, da, da. Lepa Brena, a? Jest. A ti nisi vežbala ovaj korak? Nisi? Ti više voliš šta, rep ili... Ne, ne, ovo volim. Pa naravno, poručno. Dobro. Pa ne, malo, ono da probaš, čisto ono kao, a? Dobro, dobro. Bolci mene, šta će tebi sele, grlo belo, a za nosno telo, noge duge, oči pune tuge, uvek sama ili s devojkama. Duge noge, zaigranje, vito telo, zagledanje, belo grlo, zapevanje, samo oči za plakanje. Duge noge, zaigranje, vito telo, zagledanje, belo grlo, zapevanje, samo oči za plakanje. U međuvremenu, Đorđe i Viki, baš mi se dopada. I tebe boli stomak, ili što? Ne, s rukama tečeš. A, dobro, dobro. Rekao da nije od treve, pa krčevi. Nije. Oj se, dragi, odavno ne javlja, ljubav našu brzo zaboravlja. Kosa plava, raspletena duga, prošla mladost, a ostala tuga. Duge noge, zaigranje, to telo za gledanje, belo grlo za pevanje, samo oči za plakanje. Duge noge za igranje, vito telo za gledanje, belo grlo za pevanje, samo oči za plakanje. Evo ga, 6-4, bravo, čestitam. Dakle, ovoga trenutka možemo da konstatujemo da devojka odlazi, odnosno da momak koji je pod rednim brojem 1 odlazi u naredni krug takmičenja, tako da čestitamo Kenanu Derviševiću, Zenica, Bosna i Hercegovina, bravo. Hvala. Dok 4 velika glasa koje odvode u baraž, odnosi se na Bojanu Smiljanić iz Beograda. Svakako dobroveče, dobrodošla. I čestitamo evo na ovom uspehu da odlaziš u baraž. Dobro.
Kenane, čestitamo, naravno. Hvala lijepo. Da. Evo, zovete mentor, slobodno možeš da istupiš, tu si. Nećete daleko, svakako. Ali, Bojana, kolike noge, pa ti imaš duže noge, ne? Pa duže noge imaš nego Brena, majke mi. A? Nije isti. Koliko si visoka? 178. Koliko? 178. Pa višle se od Brene za... Pa tu je, isti ste, da. Da. Dobro, vidi, sad kad bi pevali oni u nekom klubu, ja bi pre otišao da slušam, jel tako, da. Ali evo da čujemo Mariju šta će. Ali kandidat broj jedan, ja, evo koliko sedim ovde deceniju, ceo život kod da sedim, čini mi se, ja nisam čula da je neko ovako otpevao Jedna lasta ne čini proleć. Jeste, jeste. Druže, bravo, svaka čast i za tebe i za mentora. A znaš zašto nije čula? Znaš zašto? Zato što nikad niko nije otpevao ovu pesmu. Eto, zato nije čula. Bravo, stvarno sve čestitke. Kandidatkinji broj 2 sam dala glas iz jednog jedinog razloga. Imala je 3 glasa, dakle, apsolutno mislim da ti je mesto u baražu. Da. Vidim ko je još tu se muvao oko te trojke i mislim da si ti od tih kandidata bila bolja i sretno u baražu. To je sve što ću ja reći. Hvala. Dobro, da čujem šta kaže Đole. Kandidat broj 1, možda niko nije pevao, jer ja sam kraće Šabana, Jednu lastu. Koliko god im zvučalo nenormalno, neverovatno cenim tog pevača i znam njegove pesme. Ali si ti to odradio zaista za poštovanje i za respekt. Prva pesma, možda si malo ljuljao na početku, ali posle toga čim si ušao, čim si se zagreo, to je bilo kako treba, 6 glasova zasluženo, 1000000%. Kandidatkinja broj 2, ma vidi, kao kuća, tebi je apsolutno mesto u baražu, a onda pa lepota tvoja, scena ti ova stoji i ti stojiš u ovoj sceni i mislim, ja čak ću biti hrabar da kažem da mislim da bi trebalo da prođeš kao takva i u četvrti krug. Pevanje, sluha imaš, sve to može da se uredi. Da. Hvala. Kad je u pitanju pesma Jedna lasta ne čini proleće, samo da kažem da su to posle takmičenja pevali Darko Lazić i Dragi Domić, oni su to snimili za ove novogodišnje programe i to... Ali, i podjednako toliko... dobro to pevaju, da. Molim? Podjednako dobro pevaju kao i ove. Jeste. Ali nikad nisu uživo uz maticu pevali, nego su pevali isključivo na playback. Snežana, izvoli. Kandidat broj 1, čestitam. Zaista, nemam šta da dodam. Sve ovo što su rekli, svaka čast. Vidi se da si temeljno vežbao i slušao baš, jer... Dobro je i talenat je i kad umeš da slušaš, jer to je, čini mi se, najvažnije. Ako već imaš talenta da budeš dobar pevač, imaš glas, imaš triler, ako ne umeš da slušaš, onda džabe. Kandidatkinja broj 2, prelepa si, sve to lepo. Samo da si malo energičnija bila na ovoj bini, baš kad pevaš tu Brenu, mi svi očekujemo da vidimo malo Brenu. To ti je jedino nedostajalo pored tog malog intonativnog klackanja. Svakako si ti neko ko zaslužuje da ide dalje, ja ti želim svu sreću. Da. Jedno pitanje za Kenana. Koliko si dobio u prošlom krugu glasova? Dobio sam od kompletan živi glasovu i glasali ste i vi. Molim? Bio je glas tu i na produkciji. I od produkcije, kao i ti. A ja? Toliko je dobro pevao da si glasao i ti. A ja, evo i sad. Tako je. Pa ne. Za dvojku. Za jedinicu. Pa ja za duge noge. Da. Logično. Za duge. Ali, mislim, bravo. Ali posanac je mislio da sam... Nije. Evo ti sam taj aplod posanac. Nije tačno, nego kad je Sneža rekla... kaže, kad se pojavi Brena, mi to očekujemo. Rekao, Sašu Popovića isto. Dobro. Izlazio sam ja tu kad su bila ove pesme. Samo si bio do pasa. Da, da. Ana? Kenan, dobar. Bojana, samo kreni da otvaraš usta, molim te, dok pevaš. To ti je mana. I bit ćeš bolja, bit ćeš zadivljena koliko to sve bolje ide i koliko bolje zvuči. Hvala vam. Miliću? Pa, gledaj, Kenane, ja tu vrstu pevača i ovo kako si ti to izveo nazivam tepač. Znači, razneo si i prvu i drugu pesmu i stvarno, ja mislim, ove godine ti si jedan od najboljih kandidata, čak bi i sa prošlom sezonom
ne znam s kim bi te poredio. Samo nastavi tako, fantastično, možeš još da radiš na svom nekom izgledu, na osmehu, na ovom, ali što se tiče pevanja, ti si gotov proizvod. Hvala. Bojana, apsolutno zaslužena 4 glasa. Nije po meni bilo za više zbog tih malih greškica, ali moj ti je savjet, imaš divnu pojavu, imaš divnu energiju da. Upotrebi je. Nemoj da se stidiš te energije, o se izađi na scenu, te 4 minute budi najslobodnija moguća i bit će sve još mnogo bolje. Dobro, izgleda da si Toncima uzu po 20 evra nazad, zato te slabo čujem. Da? Ne, dali su mi novu bubicu koja ne radi. Koja ne radi. Boske. Ja nemam šta reći, on je stvarno dobar, mada je ovaj, on pod koronom pjevao, ali je dobro otpjevao. Mislim, korona, ona muzička gore, onaj kraj, kako si divno izveo. Prema tome, šala na stranu, Kenan je sluša onako, jedino voli stano da živi. Opa, nazdravlje. Hvala. Ismaco. Živ bio. Nazdravlje. Hvala. Kenan je odličan i meni je zadovoljstvo što je on prihvatio da radi pjesme koje se ne pjevaju ovdje i koje je već dosadilo slušati jedne te iste pjesme. Znaš to kod Cece? Kako trzne. Samo je cim bio u levo. Šala malo. Kenan je ti stvarno odličan. Vodi računa o strofama, bit će ti bolje ili će te smazati ovdje za doručak kad počneš odmah orati. Ne ore se odmah, prvo se doručkuje pa se krene tako u posao. Je, je. Bravo majstore. Ja bih od curici rekao par... Da čujemo Cecu. Pa što se Kenana tiče, stvarno ja kažem onako stvarno kako mislim, to je bilo fantastično. Ja ti ne nalazim nikakve mane, ti si meni u obe pesme bio apsolutno dominantan. Što se moje bokice tiče, ti si apsolutno... Šta je? A mentor? A mentol? Mentol. Mentol? Mentol, mentol. Mentol. Čestitam. Pa mentor, tako je treba, pa ne možeš ti stalno pobeđivati. Ne, čestitam. Što se tebe, Bokice, tiče, ja sam zadovoljna, apsolutno. Ima tu još, ako prođeš u baražu, što ti ja od srca želim, da ćemo još da radimo, da popravljamo greške. Sve što si čula, zaista tako je. I glavu gore i oštro u baražu. I to je to što se tiče ovog duela. Mi nastavljamo, preostalo je još par pesama. Vidjet ćete o kojim pesmama se radi i koliko će oni biti dobri, koliko će ih njihovi mentori pohvaliti.